Još kad sam bila mala, volela sam da crtam. Ovo je naša prva izložba crtanja i slikanja. Mnogo sam ponosna na sebe i srećna. Naučili smo neke nove tehnike crtanja i slikanja i upoznali smo neke nove drugari i drugarice. Najviše volim da slikam na platnu i volim da crtam najviše portrete. Pa ja se time bavim od malena, volim da crtam i da slikam, a ovde sam već evo jedno 4 godine. Ovo je malo mesto, ali naravno mi imamo ovakvu organizaciju, imamo izložbe i jako puno nam znači, uvežbavamo se, puno toga smo naučili, radimo različitim tehnikama. Pa slikao sam mamu, sveće, srce i oblik. Ja sam još odavno, kad sam bila vrtić, od tad pohađam školu crtanja. Naslikala sam jednu devojčicu koja je iz jednog omiljenog filma i to mi se najviše sviđa. A na jednom času crtanja mi stalno slikamo i malo se odmorimo kada nemamo vremena. Imamo razne teme, pa teme su i pejzaži i pre smo kad nije bilo ovo za narodna škola, mi smo radili isto sa šili smo i svašta smo radili. Pa sve teme su mi lijepe. Jednu temu sam radila kao na papiru, a drugu temu sam radila na platnu. Tema je bila pejzaž, radila sam sa akvarel bojama.